gde se nalazi krivi toranj u Pizi? Negde u Italiji. Oš, prvo dva. Koje boje je ogledalo? Pocinkovano. Ako otrovu istekne rok, da li je još više otrovni ili nije više otrovan? Ne, nema efekta više. Ako od januara do decembra ima 12 meseci, kako onda od decembra do januara ima jedan mesec? Pa, nisam žurio ako na to mislite. Vratio sam se. Ako želiš ispit da padneš i pao si, da li to znači da si pao ili si uspeo? Uspeo si. Najluđa avantura koju ste imali? Vožnja traktora. Po kiši. Bez krova. Idemo i poslednje pitanje. Najsmešniji, najčudniji nadimak koji ste dobili od nekoga? Čekaj, neko lakše pitanje. Čekaj da se setim, čoveč. Ma neba, ne bi ja to ništa, čačko.